Tremo, tremo. To pa največ lajkov. Koliko je jadno, krado mi fol. Mare, ladno. Ne jebač je gadno, ponašam se ko Pablo. Janko se vraća na scenu u trenu, uvek na vrhu i uvek u trenu. Pregledi ne staju samo kad skrenu, hejteri ne staju imaju trenu. WTF, neka smo bili WTF, ajde pali mreš, koji si te bre kreš. Koliko sam glup, vidi se. Koliko sam glup, vidi se. Slomim ti zub, smijem.